vaše ekscelencije, predstavnici delegacije EU Republike Srbije, dragi kolege, dame i gospodine. Moje ime je Vladimir Istić i moja rekao bi par rečenica o projektu. Naime, dana 1.10.14. Nosilac projekta je Ministarstvo unutrašnjih poslova, a tim partneri su konzorcijum Republike Litvanije i Republika Eura, a predviđeni rok trajanja projekta je bio 24 meseca. Mi uzmemo pauzu, nakon čega ćemo nastaviti sa definisanim aktivnostima. Hvala vam na pažnji.